Đedoviću, pitanje za tebe, da objasniš ove procente, kralje. Eto. Da. Što tako teško pitanje? Tišina. Nije teško. Šalim se. Pitanje je vrlo lako. Da. I jasno kao dan da ovaj narod čuje. Da narod čuje i da narod vidi sve ono negde što i ja pričam i što ti pričaš i šta ljudi drugi rade. Tako da, iskreno da ti kažem, ovo je bez dupliranja 98% ili 99%. Tako da, to je samo jednom bilo do sad u Zadruzi. Ne. Tako da, 99 je do sad jednom u životu se dogodilo u svim realitijima. Nije ništa čudno. Iskreno da ti kažem, ponavljam, drago mi je da narod čuje ono što pričamo i da se ono što mi pričamo poklapa sa stvarima koje se dešavaju, za koje svedočenja postoje klipovi na YouTube-u, postoje emisije i postoji sve ono što je istina. Sve ostalo su, u velikom broju je doprinela i mržnja drugih ljudi koja je jasna, evidentna. Mržnja se uvek osudila. Pa, u svim državama sveta, zbog mržnje su mnoge teške i ružne stvari urađene, tako da i ovdje vidim prisutnu mržnju u kući prema Anđelu, tako da siguran sam da je narod osudio najstrašnije takve stvari, a dao podršku nekom nad kim se sprovodi linč. Da, to ću i reći. Neću mogu ja da odgovorim. Možda je pitanje za prvo vreme. Na isto, ne, isto pitanje. Zato ti misliš da određen broj ljudi eliti, ne bih sad koji broj ljudi u eliti, smatra za sebe da vide bolje nego milijon ljudi koji vide spolja. Tako je, definitivno. Naravno da mi bolje vidimo, mi živimo ovdje s drugima, ne može niko napoju da vidi bolje nego mi ovdje. Tako da, sad ću odmah govoriti o Marku, ne smatram da ovdje nikakav linč, ovo je smiješno što je Marko rekao. Troje, četvro ljudi komentariše taj odnos. I to je četvrlo ljudi, komentari su uvijek taj odnos, niko ovdje, a videli smo po nominacijama da je negdje u suštini mnogi misle tako, ali ne kažu. Čim je on završio u izolaciji kao fin i kulturan dečko, nešto se ne poklapa. Nešto se ne poklapa. A što tiče procenata, ja ću ti reći ovako da je Danka posjeta baš s tog razloga da bi bili visoki procenti, tako da... Danka je posjeta tamo zato što je smeće. Ne, mogo da bude neko drugi, neko u... Da bude bara u nekom, tako je, ne bi bili ti procenti, tako da ovo je smješna priča, ovo što Marko priča, evo, ona bi baš smješna Jurija. To je najčiste što priča. Ne, kaže, smješna je to što pričaš, opet radiš isto, zbog toga je ono što ja pričam, moja sumnja negdje, ono što sam ja bila iznad nominacijama, da je Anđelo zajebeno Marka, meni je jasno da Marko uvijek brani, negdje uvijek staje u tu stranu, viče kako nije izabran nikakve strane, ali itekako vidimo da uvijek staje u njegovu stranu, šta god je u pitanju. Nikad nisam vidjela da je nešto komentarisao. Da je nešto komentarisao, a da negde ima smisla i da negde to vidljivo i da je on to negde izneo. Nikad to nisam vidjela s njegove strane. Tako da, apsolutno mi je sad, sigurna sam da je Anđelo zajeben Marka. I sve mi je jasno. Ali, naš, ustati tako nešto reći, s obzirom da nema negde pokriće za to što on sad izjavio, nikakav linč nije. Ja ako iznesem svoje mišljenje, je li to linč? Da li je to linč? Ja sam svoje mišljenje iznala za taj odnos i pre bilo kakvo druženje nekog s Matorom, prva sam iznala, dala sam argumente, meni je 4-5 mjeseca njima je trebalo da me ispremi jedan argument zašto je nešto ovako ili nije onako. Tako da meni je sve jasno, ali ja ću uvijek govoriti kako jeste, tako da meni ne zanima ni ko je ni šta je u pitanju, tako da mnoge stvari su mi jasnije. Dobro, svoj bi sudu naroda, očigledno da ja ovdje govorim onako kako jeste. A to što Bojana priča, opet Bojana ne koristi logiku pri izlaganju, nema razloga to zaljubljenosti, to je jako zanimljiva priča vama. Ali nema logike da ja branim neko ko je zaljubljen u mene, onda bi morao ja da sam zaljubljen. Nešto ti tu opet nije logično. Tako da, to su toliko smešne priče, izbušili ste se na milion strana sa tom loše smišljenom pričom, za koju sam ja znao da ćete ispaliti. Ne, ti si znao da ćemo mi ispaliti tu priču, pritom niko tu u kući nije pričao. Jeste, ja sam to... Jeste, evo sad sam s Matorom pričao, jeste, ni ne znate što pričate. Evo, ja nisam čuo da niko to pričao po kući, ta informacija do mene nikad nije došla. Ja sam
to iznad, zato što sam vidjela po ponašanju, navodi ga na anketama, brane se međusobno. Dobro, već postoje napravljeni klipovi, već postoje napravljeni klipovi razgovora o ovome što već Bojana priča, koji su možda izašli pre 15-20 minuta kada smo mi pričali, pa evo samo te klipovi ovaj neku poredi, sve će biti jasno. E, zbog toga narod nikad ozbiljno Bojanu neće shvatiti i niti jedan argument za koji kaže, kao ni argument da ja kao neko ko je Matorin prijatelj ne skačem u svakoj situaciji da brani Matoru, meni to zamera, dok s druge strane svoje devici nije zamerilo što ne brani svoju porodicu. Sve je jako smešno, cirkusansko, smehotresno. To mi isto kao su mi pitali. Zato što mislim da ne treba da pobediš. Šta je problem? Tako da, kod mene u životu sve jasno kao dan, koje kažem svakome ono što želim, svakome ono što mislim, bili to moji prijatelji, bili ljudi koji nisu prijatelji, vi možete tako, ok, onda je sedam nedelja bila i Matora zaljubljena u mene, kada sam sedeo s njom dok su drugi ovdje pričali, da Anita nije ništa uradila Matoroj, samo poslala neke poruke, a sad odjednom ti isti ljudi pričaju da je. Zato što njihovi argumenti ne možeš da čekaš do sutra. Mićo, Marko odgovara, kada se pomere to s početka, to kad je branio navodno Maturu, tad mu odgovara, sad se spominje. Kada mi pomenemo da je ona radila loše stvari i da je glumila, padala tu 9 dana u nesvijest kako nije jela, onda što vi to pominjete? E, tu ga čekam. Tu sam te čekao. To ti koristiš kao argument protiv toga. Koji argument toga protiv toga? Ti koristiš kao argument to da se vraćaš unazad kada tebi odgovara. Kada se mi vratimo unazad i pomenemo zašto ne vidimo promene, zašto ovako i damo argumente za to, ti kažeš što svi vraćate unazad. Za šta? A kada Matora je sam dobro i osjeća se dobro. Ja razumem. Što me boli kurac, ja mi objašnjam. Izvini, glupi smo. Tebi kad govora ti se vraćaš period nazad, ja sam tad branio. A šta meni odgovara? Kad ti govora da imaš argument neki, ti se vraćaš unazad. Ja kad se vraćam unazad, da kažem argument. Ja te prvi ne razumem za čemu. Ja pričam o svom odnosu prema nekom. Kakve veze ti imaš da se vraćaš u taj odnos kad ti nije bilo u tom odnosu? Marko, meni je jasno. Ti kad se vraćaš u to... Ti kao prijatelj Maturi. Evo sad već gumiš argumente pa prebacuješ ti kao prijatelj Maturi. Ti kao njen prijatelj učeš i kažeš... Ti kao neko iz tog perioda imaš argument. Ti imaš argument. Već pričaš zato što ti ponestaju argumenti. A to je, ne, ja tebi odgovaram na to što si rekao. Ja se vraćam u svoj period. Evo što prekidaš, što ne smiješ da čuješ. Što ne smiješ da čuješ? A ne smiješ da čuješ jer nemaš argumente. Pa nemaš odgovor. Pričaš gluposti. Veze nemaš odgovor. Šta pričaš? Daj mi odgovor. Evo upravo daj nego se ti plašiš odgovora pa ga prekidaš. Ne, evo. Evo sad. Pa da nije Anđela odgovor. Daj mi odgovor. Ne, ja ti upravo sad o sebi pričam. Ja kad se vraćam na taj period, ja se vraćam svojih 7 nedelja koje sam probao smatrao. Ti kad se vraćaš u taj period i želiš nešto iz tog perioda da kažeš, ti onda kažeš da si sedela pored Anite i branila je od svih tih stvari. To je to, to je u tom periodu, tako Matora? I sad ćeš ti... I tada je bio linč! I tada bio linč! Ti kada si... Na Anitu, je bio linč na Anitu. Tako je. Nije. A vi govorite mjesecima da je bio. Ja ne, ja nikad nisam. Vi ste govorili da je bio. Ma koji vi, bre? Ja sam dosta njih govorila. Nije bio. Vi se grupišete. Nije bio, nema grupacije. Ja kažem da nije. Kao sam bio. Ali vređena jesu da ne stašnije. Nije vređena. To je vređena. Ja nisam to radili. Nisam to radili. Ja znam, ja sam ne vređena. Pošto vi ste. Ja ne vređena. Čak ti Matora nije vređena. Ali vi ste. Čak ti Matora koja ima pravo to. Ali, ponavljam. Ponavljam, Mićo. Najstrašniju stvar da si rekao. Ali ponavljam. Osuđene najstrašniju. Ovdje je osoba, ovdje je jedna osoba, htjeli vi to priznati ili ne, ima mnogo veću težinu od vas 90%, a da ste skupa zajedno, a to sam ja, kada nešto kažem, to deluje kao linč. Vas 90% mora se udruži da bi imao linč. Znači, to su drugačije stvari. Dobro, zato ja nisam bio. Gde to linč? Gde to linč? E pa ja vidim. Šta znači ja linč? Vidim. Šta znači ja vidim. Udruženo šta znači napadanje. Šta znači linč? Udruženo da napadanje. Da pojmam nacija kad nekako je ovo malo degeneriku, da mu ne kažeš vređa žene po kući. I to nisi vidio. Vas i treba vređati ili njega vređa. Treba vređati. Ne, on vredi. Svako ko njega uvredi, on treba da vređa. Ti ne znaš ti koga on vređa. Nazivao pogrdnim imenima. Da te nije neko uvredio ako ti njega ne uvrediš. Ako ti njega uvrediš... Ja mu uvraćam. Možeš li mene pitanje koje sam ti ja postavila? Zašto si ustao i rekao da Matura ima, da ispada kao da ima emociju? A ja to kao... A kako ja to ne vidim? Koje? Ja to ne vidim da ima emociju.
Ti ne vidiš ono što želiš da vidiš. To vidiš tako. Kako ja to vidim? Tako ti kao njen prijatelj dugogodišnji ne vidiš tako? Kako to mogu? Zato što ja vidim, pa ti, zato što nisi njen dugogodišnji prijatelj, ne moram da budem prijatelj da bi vidjela kako jesi. Ne vidiš, ti mnogi stvari ne vidiš. Ne, ti mnogi stvari ne vidiš. Ja vidim da nema emociju da se brani. Četiri mjeseca pišaju po njoj. Četiri mjeseca, ne, ja vidim dobro. Pa ne možete vi da poznajete. Vi ste, ali upravo ste zato i smešni. Upravo ste zato i smešni. Upravo je zato i mišljenje ljudi koji ovo gledaju na drugoj strani, jer su vaša mišljenja smešna. Ali svako, ali će svako ko iznosi mišljenje, a čije mišljenje je smešno, reći da nije, jer misli da nije on bolje, jadan nema mišljenje. A čekaj, zbog čega je moje mišljenje smešno? Zbog čega je moje mišljenje smešno? Smešno, zato što ne poznaješ Maću. Da im dolim, zbog čega ne poznaje? Kako zbog čega? Zato što se niste upoznali pred 10 godina, zato je ne poznaje. Znači ti tvrdiš da ona ima emocije, da ti se brani? Da. Zbog toga se brani? Da. A ne brani se, ne kažeš da je on pišao, da su ni dvoje pišali po njoj 4 mjeseca. Sad pričamo o emocijama. Pričam ti o svemu. Ne pričamo. Ne pričamo o svemu. Sve vezano. Ali ti kako, kako ne dobiješ ono što želiš, ti šaltaš. Marko, ne šaltam, pitam te. Šta? Evo, pitam te. Šta, reci? Ti pričaš kako ona ima emocije. Znači smo rešili ovo za emocije i za poznavanje. A ne smatraš da se brani 4 mjeseca što je čutila tu što su pišali po njoj? Kako ne smatram? Što su pravili taj odnos smatram, preko nje. Smatram. I jes smatram, tako? Smatram. Što tu nikad nisi rekao? Šta? Nikad tu nisi rekao. Šta? Da se pere odnos. Da li sam ja i išta komentarisao ako si spratila sastanke? Ja sam rekao da se u lične konflikte Anđele Ranković i Matore ne stajem ni na njegovu ni na njenu stranu. Evo ja te pitam, ti kažeš ne stajem, a onda ti ustaneš i izgleda kao da staješ. To te pitam. Kako izgleda? Čime? Ajde, daj. Svaki put. Tebi izgleda. Na anketama kada nabrajaš. To nije put. To nije rasprava, to nije svađa. To je navođenje. Ja ti misliš, ti ovdje pričaš o raspravama i svađama. Ti pričaš o raspravama. Da li misliš, ne znaš šta pričaš? Da, znam šta pričaš. Ne znaš. Da, znam, pitam te. Nisi dobro, ne znaš šta pričaš. Da li misliš, ja sam dobro. Ma gde si dobro, to svi misliš. Ja nisam luda, ja znam šta pričam. Bojana, nisi luda, ali nešto nije dobro. Dobro sam, ja sam savršeno dobro. Ja te sad pitam. Evo ja ti kažem da ja te sad pitam. Da li misliš ono što kažeš na anketama? Da. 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 A kakve to veze ima sa raspravama njihovim? Ima veze sa svim. A dobro, ima tebi ima sve sa svim veze, ako veze s mozgom nema. Marko, smo pričali ima veze sve, nikad nisi ustao i realno. Šta smo došli realno na ankete? Jer sam ja rekao da se ne mešam u rasprave, a na anketama navodim onoga za koga mislim u tom trenutku tako kako želim. Ne, nego ti guraš kako ne, ti hoćeš. Ne, vi ste osrašćeni, pa onda nismo moraju da vam imaju ankete veze sa raspravama. Ne, i sa pretresom, i sa debatom, i sa svim ostalim, i sve to uvezujete, e u tome se ogleda linč. Evo na kraju zaključak. Ti si samo pre rekao da se pere odnos preko Matore, jesi rekao to? Koji odnos? Ovaj odnos. Ja rekao da se odnos pere. Malo pre si rekao da. Da se odnos pere preko Matore. Pitala sam te da li se pere njihov odnos preko Bojana, Matore. Bojana, Bojana, pitan za te Bojana. Bojana, to još prebačaj, nije ti dobro. Ovdje kažemo da su, ajde da kažemo, simpatizeri, ljudi koji vole njih dvoje, aktivni i da zbog toga on ima te procente i zbog toga oni pobeđuju na anketama. Ja tebe sada pitam, zašto ljudi koji podržavaju tebe, Matori i vas, nisu aktivni? Zašto nisu glasali protiv? Šta ti hoćeš da kažeš da je ovo sad borba između gej populacije i... Ne, ne, to je gore. Pa što vam je gore da niko ne reze od našeg glasa za nekog drugog? To je već ne, zato što su u manjem broju. Ne, ja pitan za vas koji smatrate da Matora u pravu. Mene samo zanima da li bi bili isti procenti da je bila... Kad će Anđeli neko... Da, ili Anđeli... A ne pita me po mene, zato sam sam ti. Evo, evo, sad na tebi. Ko je onda kriv što je ona imala dva puta vrlo loše rezultate? Šta sam tu desilo? Šta? Ko je kriv zbog njenih procenata, što nije imala tu količinu procenata. Šta se onda desilo tu? Pa ja ne znam ni ko je bio sa njom. Ne znam ni ko je bio. Evo recimo što je bila Kačavenda, ja smatram da oni imaju dosta jaku podršku i da zbog toga se ti procenti tako podjele. Isto kao što smatram u ovom slučaju da je bila sa Anđelom Kačavenda ili recimo Aneli, da bi procenti bili totalno drugačiji u ovom slučaju. Zato što smatram da su to ljudi... Ništa nije sporno. Ljudi imaju mnogo veću podršku. Spodno. Naravno, neko mora da bude prvo, neko drugo, neko treće, ako se neko četvrto, ako se ljudi, neki
koji su favoriti za neka visoka mesta, nađu u duelu. Naravno da su različiti procenti, jer se jer je tu sudar po održaju. Moje pitanje je, Mićo, ako ne mora da znači, ako ne mora da znači da je, ako ne mora da znači da je mnogo velika razlika u procentu. Možda bude 10% razlika samo, ne više od toga. Eto, zato kažem da je Boja nema situacije sa procentima. Ja samo postavljam pitanje, ušte ja vidite da sam... Ne, ne, ja samo kažem, moje mišljenje je da je Danka poslata zbog procenata. Evo, ako sad, evo. Da li je, znači, da li za vas postoje u realitiju pozitivna i negativna ličnost? Postoje, ili da, prišlo, naravno. Uvijek tako podjela. Evo, evo sad vam pomijem. Zašto u Kecu, gdje je Kija bila izrazito pozitivna ličnost, a Luna negativna ličnost? Luna imala mnogo glasova. Zašto to nije sad ovdje? Zašto niko ne zna iza tebe i tvog mišljenja? Ajde, više nije, evo ti. Zašto ne zna iza tvog mišljenja? Kontra, imala je mnogo veći broj kontra strana nego... Ja nisam gledala, majke mi, Kija je... Pa evo on ti kaže, evo ja ti kaže. Luna je bila neko ko osluđe najstrašnije što je uradila, a Kija je bila ministar naroda. Luna imala ogroman broj glasova. Aha, Luna je bila pozitivna iako je uradila. Ne razumiješ, neko je stavio za toga. Luna ti je bila Bojana. Zašto neko ne stavio, evo, ajde, lične Bojane sliju. Zašto neko ne pošla tebe? Kaže, stojno, ovo je u pravu. Ne znam, brate, ne, ne, ja... Pa evo ti tako govorim, zašto neko ne pošli tvoju teoriju priče? Mićo, Mićo, zašto je pojeda? Mićo, što imamo iste teorije. Vidi, tačkajice tamo, kakavice, perelice, perelice, da buci, da buci, perelice, kakavice, na likove, na kiju, na... Evo sad, evo, evo, evo. Mićo, evo ja što govorim. Evo, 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 znači, Kija je, znači, neko ko je minijih naroda, ko si voli priče. Ona je neko ko je radio ovo što ajde, Pelene, kakani! I kao takva imala ogroman broj glasova. Aha, ja znam na što ovo dolazimo. I za takvi je neko stao. Evo, ajde, više nije... Zašto neko ne stane, znam, izmišljamo, kaže Stanin, ova Legi priča pozitivne stvari, iako se na strani matori, dajem primjer, kapira. Ma mi će mene zanima ko šta je kako. Ne, možda zbog načina na koji ja recimo komentarišem. Ja smatram da ja jako negativno delujem. Mislim da ostavljam... Zašto smatrate da vaša priča koju vi smatrate da je pozitivna, jedna ispravna, koju vidite vi narodne nagrade? Evo, pitanje to. E, sad ću ja reći, Mić, ovako. Ja sam skontrola ovdje ovako. Ja nisam. Kada komentarišeš nešto kako misliš, kako jeste, ja možda delam napoj najmraženije. Da, ja isto to mislim za sebe. Moguće da ljudi kad upale kanal i kad upale televizor, kad jebem nekom mamu, a s razlogom nekom jebem mamu, verujem da ja delujem tako. Aha, ti hoćeš da kažem. Verujem da je taka slika moja. Ali ne vidi se, ti hoćeš da kažeš ovako. Ali ne vidi se sve. Prvo, ne vidi se sve. Zašto? Došlo toga da ja nekom jebem mamu. E, ti hoćeš da kažeš da se vidi samo deo kad ti jebeš mamu, a ne vidi se zbog čega. A da li mislim da je to moguće ako neko nas prati već 9 mjeseci? Jeste, zato što dosta situacija se radi na perpi da nakon. Ja, ne smetaj me, dosta si moj. Koji prate svi moji, tako ti je vidi mnoge stvari. Sve se vidi. Sve se vidi. Ali ko televizija gleda, sigurno ne može da sve vidi. Vidi, nešao se nešto, neko nekog grabe, neko sve jebe mu malo. Sve se vidi. Sve se vidi. Ja ne verujem da se vide neke gestikulacije. Ja sam skontala ovako. Ne verujem. Ja sam skontala ovako da kada komentarišeš i govoriš onako kako misliš i iskreno na kako to mišljena, kako govoriš. Mišljena sam tako sam. Je, lično sebe mislim ovdje i komentariš onako realno i sve sa logikom, Marko, onda naravno da imaš problem sa i u kućanima i sve. Ja sam neko koji ima sa svima, malo te ne sam imala pora. Ja sam svima ušao u ljubav. No, okej, okay, ja sam ušao svima. Jeste, isto kao i ti. Svima sam ušao u konflikt, ali sam uvijek iznala svoje mišljenje kako vidim i šta sam vidjela. Okej, okay, ništa kao ne spravo. Da, to je ispravo. To je da je ovo. Što, kad god izrešiš mišljenje protiv njih, meni je to nerealno. Da uvijek budiš na negativnim anketama, da uvijek dobiješ negativne pitanja, da uvijek dobiješ sređenja. Ne znam ja ko to odlučuje. Ne znam ja ko to odlučuje, ali mi ne, nije mi realno. Pa evo večera si dobila odgovor, narod odlučuje. Šta narod? Narod odlučuje. Ne narod, ne narod. Da narod, može narod. Nije to narod, to je nečija podrška. Sigurno neće neko sa Marsa. Dobro, okej, evo sad ću ja to da ti malo pojasnim. Evo, Bojana, sad ću ja ti objasnijem to. Ali ljudi, ja sam kažem, ali ljudi, ja sam sekundu se dovežem. Kapiram ja šta ti hoćeš da kažeš, imaš neku teoriju, sad ću ja to da ti objasnijem. Nemaju stari karakteri, neće da iznesu svoje mišljenja. Kad izneseš svoje mišljenje, odmah dobijaš prozivke, provociranja, dobacivanja, šaputanje, vređenja. To se onda dešava. A to se ne vidi. To je stvar koja se ne vidi od onog kakavnog što ja kažem. Kako se ne? Se vidi, Bojan, to mi jeste. Ne vidi se to! Sve se vidi. Ne vidi se to! Sve se vidi. Kako to prikriješ, ja ne razumijem. Ne vidi se to! Ja ti kažem da se ne vidi. Kako se vidi? Da neko, da se to prikriješ, to mi ne vidi. Ova žuta šeka, ne vidi se plaka. Zato što je neko provocira na perfidan način, Mićo. Pa mogu ja da sedim i da provociram ovako. Hoćeš da kažem da ste
inteligentan, a ovi... Jesu imali samo malo, pošto kažeš da se ne vidi. Ja mislim da se te stvari ne vide. Jesu Marko i kako se zove... Mislim, možda se vide. Samo malo, pošto si rekla da se ne vidi. Marko i Anđela su imali klip ovde koji je tiltovan bio dole. Tako je. Pošto kažeš da se ne čuje. Mi nismo dobro čuli, ali ima neko ko čuje i lepo ide tilt dole, titluje tilt. Dobro, to ne znači da se sve vidi. Sve se vidi, apsolutno sve. Prvo, što se tiče anketa, ovo što ti pričaš, može... Izlazili su klipovi gdje ljudi sede jedni do drugih i ovo uradili. Tako je, tako je, tako je. Tako da... Ja sam prvi put ovdje, ali to je neko moje mišljenje, možda greš. Stvarno, samo se kuda. Što se tiče ovog... Hoću da kažem jednu stvar, znači, sad ću objašnjati stvar. Ako ja kažem, bi sada prosto, jebem ti materu, klošaru, ono, čuje se cijela rečenica. Tako je. Ili samo izvesuje, kapi, znači vidi šta je priroda, svaki klip koji se sreći se vidi. Drugo. Prirodna sva se primiti. Ali na taj način bi mogli da komentarišemo da je to 10 dana realiti. Razlagati tehnike seče klipa. Ne, Miću, ti u sve si kažeš, vi njih ričujete i napadate, a pritom nerealan si. Nonstop dobacuju nama, nonstop nas provociraju i to su ono čega polazi problem. Znači problem polazi od njih. A ko oni to rade? A mene kad neko dira, ja mu jebem mate. Upravo to ti kažem. Ako problem prolazuje nije, kako to naravno ne dođe prolazuje? Pa to ti priča! Znači neće se boli... Znači da se ne vidi! Znači ne... Pa nema šta... Pa kako onda se to ne vidi? Ja te pitam, evo daj mi argument. Vidi šta niste upravili, vladno to naravno. Kako nismo upravili kada ja ti kažem? Pa to misliš što... Ja ću da vam kažem. Ne, ne mislim, tako jeste. Jedan stream je uvek na glavnoj priči i Anđelovi i Anitini. Apsolutno sve se vidi. Apsolutno sve. Ovo, apsolutno sve. A evo ja gledaoci napolje nek provere pa nek čuju ovo ja, pa će onda vidjeti ko je budala i ko je zabludio, ako nije. Evo, ja vam tvrdim da jedan stream ide stalno na Anđelovi. Što gažete ovo, što gažete ovo, što kažete ovo? Kad oni nama provociraju, dobacuju Anita, on, bilo ko, bilo šta se radi, to nigde nema. Ma ima, ona. Otkud ti znaš da ima? Verujem da ima. Kako to onda mi kad kažemo, e, rekao se da baciš to, oni kažu mu stao, aj, lažeš. Pa zato što umete da slažete nešto. Ne, oni, s njihove strane ti pričam. Dobro. Kako onda se, oni kažu, ne, to ne postoji. Evo ako sad ti ja pitanem. Ja čujem pravo kada. Evo ako sad ti ja pitanem. Da li, evo sam moment. Da li je Mateja, jel se Mateja zvao? Mateja. Uvedena ovdje da spasi Anitu i da kaže istinu s vama. Da kaže istinu. Da kaže istinu. Pa kako je da štitim? Znači to je to, tako je. Ali da je Mateja ušao, ona bi bila s njom. Pa se nema veze da se... Da, kakva priča o zavere. Kako onda zašto je bilo čega niz dvoje? Ljudi, te teorije zavere koje ste uvrzili, to je to davno prevazio. Ja, ko to se trudi da se to ne zna što li kaže, vidi se sve. Nek neko neće da vidi nego donene neke... Znači, ja sada pričam iz nekog iskustva, imam pravo da to da kažem. Govorim stvari. Evo, sad ti kažem nešto, evo, ti prvi si nerealan u tom odnosu, ja skontam da si pristrasan, to je sve okej, to je sve. Nije niko pristrasan. Kada su njih petero skakali, kad se ja raspravim sa njim, na primjer, Slađa, Sneža, Malivu, ko je sve tu bio, Boža, ko je sve tu bio kad je bila pristrasan, i ti. Da, to je taj bila. Kad ste vi se skakali, ja sam protiv vas se svađala s njima, tad nije bio linč. Ali Bojana, što? Da nije postao linč. Znaš zašto? Zato što Bojana, ceo svet, siguran sam, smatra da si ti opsednuta njima. Tako je. I da imaš poremećaj obsesije prema njima. Zbog čega bi imala obsesije? E, to ti kažeš. E, to ti kažeš i onda kao narod čuje. Popušta mi kurac i ti taj narod. Evo ti taj narod popušta kurac. Narod čuje. To nije opsednutost, nego ja kažem kako jeste. Posle nominacija ja sam dala argumente. Zašto je taj odnos? Obsesija. Zašto taj odnos? Ali ona je tad mene branila. Provocirali su me prvi. Sa Anđelom si u Miljana Kulića sa Mišelom Gvozdenom. Ne, prvi su me provocirali. Ja sam odgovarala prozivke. Mene kad neko provocira, ja mu jebem mater. Dobro, i oni to. Čuti mu kliman glavo. I oni to kažu i narod vidi i to je to. Bojana, ti još ovo daj. Bojana, opet brać. Ma nema veze, pričam. Ne boš nikoga priča. Evo, znači vi, određen broj vas zadrugara, vidite i primijetite da narodnike sad neće očito da vidi da li to radi namjerno ili nesvjesno. Šta? To hoće da kaže Bojana. Evo, nekako se pitam, evo. Vas određen par ovdje elektrana vidi da neke stvari se ne vide i narod ili neće to da vidi ili ne vidi.
Mićo, ja ti kažem kako, a mene zanima šta ko vidi. Ja ti kažem kako jeste. Pa vi imate iskrivljen vid. Svaki put. Ne može da ne vidi kad ja imam potrebu da ustaje namerno. Da se vidi sve. Namerno da ustaje kad god smo anđeli, ja pitanju namerno ustaje namerno. Ja sam to videla. Njemu se ovde davala reč namerno da bi provocirao. Ja to kapiram kako funkcioniše, ja budala nisam. Namerno se on dizao, namerno je bila provokacija. Ja debil nisam. Od koga? Od koga? Ne znam od koga. A opet teorije, to su opet teorije. Kako je? Ne, nije to teorije, ja glupa nisam. Namerno je dizan da bi provocirao, da bi namerno, jer je neko tamo rekao da uče nečije dečka. Ja ne, on je podizan na komentare zato što narod želi da čuje njegove komentare. Da, da, za mene, baš je opodoban kao neko ne nosi oča prezime. Pa za tebe nije, ali za 97% ljudi večeras koji su pokazali jeste. Drugo, provocirao me konstantno. Anita me konstantno provocirala. Ja te pitam, šta treba ja da radim kad me neko provocira? Anđela je podizani u peticiju. Anđela je podizani u peticiju. A evo ti sad govorim još jedno. Kada je Mariković se povukao ovde bio, kad nije komentarisao to i Jelena, prestalo je sve. Onda ga je zvao Ivan, čika Ivan, nije bio Buđola više, nego je bio Ivan. Ja kad se držam nečega, ja se držam nečega do kraja. Ko s Milanom, na primjer? Ne, ne kao sa Milanom. Milenu? Ne. Ne Milanom, Milenu, Kačavenu. Ne. Za farmanje. Ko ti da mešaš šta odnose? Viš kako ti ovo prebacuješ, pa, Mirenu? Koliko si nerealno. Nikad nemate šta, ali ona Kačavenu. Evo nemate šta, evo ti. Ajde bre. To ti je razmišljenje naroda, šta ona priča kao malo. To, to, to. Evo prvo. Ne seri bre, Marko, od početka smo mi imali to, nikad više se nismo pozvali kao ni ja. Ovo dobro, samo. Kao ni trenutku je prestao. Što treba sad se svađamo? Ti on se pljuvali, sad te bafafa. Što drugi ne mogu to da radi? Tako je. Šta što ne mogu da Što drugi ne mogu da promene ništa? Evo, evo šta meni jasno. Kako je moguće? Troje ljudi u kući da komentariše realno taj odnos, da vidi to tako, a da ostali to ne vidi. A ko ti kaže si realno? Ko kaže da si ti realno? Svako za sebe smatra da je realno. Svako za sebe smatra da je realno. Ako pitaš Miljanu kad govori mišljenje, reći će da je realna. Pitaš Uroša, reći da je realna. Pitaš Lejdi, reći pitaš mene, ja ću reći da sam realna. Pitaš Bojan, reći gore našim realnostima. Ljudi, 24 časa prate na čak i streama. Ja sam dala... Ja sam dala za mene na osnovu postupaka, ne na osnovu svog mišljenja. Misliti i srati nije... Evo sad ovako te pitam. Kojim postupkom je Anđelo pokazano? Ja sam sve rekla, ne se ponavljati. Pa vidiš da nemaš. Pa ja sam rekla. Evo, slušaj ovo. Jedino relevantno je sljedeće glasanje.